da li mora da ima smisao ili umetnost prosto je umetnost, nekad pobuna, možda smisao ne mora postojati, možda je baš poruka u tome da nema nikakvog smisla. Muzej savremene umetnosti Stockholm. Sam na putovanju, volim da posjetim muzeje. Razne stvari vidim i često budem dotaknut da nešto vidim. Ovaj muzej sadrži stvarno impresivnu kolekciju. Tu je Pollock, Warhol, Picasso, Dalí, razne drugi slikari. I često razmišljam u smislu svega onoga što oni su slikali ili vajali, ili prosto pravili neki umetnički koncept. Mnoge od njihovih ideja se razlikuju od onoga kako ja vidim ovaj svijet. Međutim, volim da vidim kako su oni rešavali problem smisla života, problem smisla umetnosti, lepote, poglede na ovaj život. Kada gledam umetnost, pre moderne umetnosti, priča je tu prilično jasna, uvek i odgovor u Bogu. Ali u modernoj umetnosti često je Bog odbačen. I fascinira me da vidim kako ljudi pokušavaju da popune tu prazninu. Često neuspešno, uglavnom neuspešno. Ali je fascinantno to vidjeti. Tako da, eto, ovim videom želim to da postavim pitanje. Da li bez Boga ima nekog smisla? Ili možda ne.